Gospodine Milovanoviću, ne volja za i za ekipu i za trenere kad krenete, stanete, pa onda ovde konkretno hala bila zauzeta, jedna pauza, pa je sve to trebalo povezati i spremiti da bi mogla sutra se igra. Pravo ste, jako je nezgodno, mislim da nikada nije bilo baš ovoliko, previše smo sekli, kreni, stani, ali tako je kako je, mi smo radili u školi sve vreme sajma. Sveti Sava tamo. U Sveti Savi, da, i mogu da kažem da je ekipa adekvatno prihvatila i promjene i obaveze, momci su dovoljno zreli, pametni, znaju šta nam valja činiti. Nama je ovo sada, bukvalno od sutra, od danas, najlepši deo sezone. Od 7 utakmica za 6 nedelja, to je nešto što igrači vole, ja, svi volimo, publika će imati prilike da pogleda odlične utakmice, tako da, kažem, došli smo na taj jedan nivo, da onaj prvi cilj smo ispunili, a da sada pokušamo sa ovim ostalima da se malo nadmećemo i da uživamo. Da, dobro, ovaj uvod u ovo što od danas, praktično vi od danas normalno počinjete da radite. Danas tek normalno i danas se priključio i Nemanja Nikolić, on nije bio u proteklom periodu, imao je problema nešto sa nogama, radio terapije, analize, očekujemo da to bude kako treba. Prošlu utakmicu je propustio Nikola Mirčić posle one povrede u Kragujevcu, tako da on je tu, trenira. Eto, uglavnom ćemo biti kompletni. Kažem, najlepši deo sezone, imamo još 6 nedelje, iza toga oktobar. Do tada se... Prvo kolo pokazalo je da su mnogi koji su govorili da, ne znam, ovde bolje, tamo slabije i tako dalje, da su ekipe iz one A grupe bile ubedljivije. Ovo je prilika da demantujemo. Tako je, mi imamo obavezu. Pa činjenica je da su ekipe tamo sa višim budžetima, kompletnije. Ekipa Slodesa i ekipa Radnika je u ulasku u play-off ispunila svoje ambicije, kao i mi u velikoj meri. Su se ovi ostali pojačavali, oni su se osuli. Njihove ekipe sada, opet kažem iz neke ljutnje, ove ekipe koje igraju play-off ne bi se izborile za play-off tokom sezone, tako da, kako bih rekao, svi pokušavaju da uštede, ovi koji imaju, oni probaju da se nadgrade, a mi plivamo tu negdje između. Dakle, da ne ulazimo sad u dubinu tog problema, jer to nije vaše, sagovornik bi trebalo bude neko drugi, ali ja imam i na ono što je lopta, kako je to zove. Sutra prva, da tako kažem, u toj seriji radosnih utakmica, kako ste rekli, igra se ovdje u Pirotu. Igram protiv ekipe Stara, Novi Sad, vrlo konkurentna ekipa koja je nastavila da radi, koja je prošlo kolo pobedila Borac Zemun, tako da miks jedan jako iskusnih igrača, fizički dominantnih, tako da nas očekuje jedna ozbiljna borba, uostalo kao što smo i rekli, svih narednih utakmica, to su svaka je derbi za sebe. Sam naziv ekipe Star, najavljava da je to ekipa koja ima ambicije, da ne ulazim dalje. Nije popustilo, verujem, ovo su pametni momci. Ovih desetak dana, pretpostavljam da nije promenilo. Mi smo radili, ozbiljni, da. Imali smo lepih trenutaka kroz ovaj rad, vi znate da mi održavamo i tu neku porodičnu atmosferu. Rođendan Vuka Vasića, rođendan Ognjena Vasiljevića, juče venčanje Miloša Lukićevića i Miroslave, tako dalje. Dobro, čestitamo svima. Po našem glasu, po mom glasu se u stvari čuje da... Znači, sutra je prilika da... Sutra smo u uniformi... Da proslavimo sve zajedno. Tako je, sa šlemovima, ali se nadam da ćemo ući veselo u nastavak. Nekada Bog sreće. Tako je, hvala vam.